Psalam 50. Pomiluj me Bože, po velikoj milosti svojoj i po obilju milosrđa svoga očisti bezakonje moje. Operi me dobro od bezakonja moga i od greha moga očisti me. Jer bezakonje svoje ja znam i greh je moj stalno predamnom. Tebi jedinome sagreših i zlo pred tobom učinih, da se opravdaš u rečima svojim i da pobediš kada ti sude. Gle, u bezakonjima sam začet i u gresima rodi me mati moja. Gle, istinu ljubiš i javljaš mi neznano i tajno premudrosti svoje. Pokropi me isopom i očistit ću se. Umij me i bit ću belji od svega. Daj mi da slušam radost i veselje, da se prenu kosti potrvene. Odvrati lice svoje od grehova mojih i sva bezakonja moje očisti. Srce čisto sagradi u meni, Bože, i duh prav obnovi u meni. Ne odgurni me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga. Ne oduzmi od mene, daj mi radost spasenja Tvoga i duhom vladalačkim učvrsti me. Naučit ću bezakonike putevima Tvojim i bezbožnici će se obratiti k Tebi. Izbavi me od krvi, Bože, Bože spasenja moga. Obradovaće se jezik moj pravdi Tvojoj. Gospode, otvori usta moja i ona će kazivati slavu Tvoju. Jer da si hteo žrtve, ja bih ti ih prineo. Za žrtve paljenice ne mariš. Žrtva je Bogu duh skrušen, srce skrušeno i smerno Bog neće odbaciti. Po blagosti svojoj, Gospode, čini dobro Sionu i neka se podignu zidovi Jerusalimski. Onda će ti biti mile žrtve pravde, prinosi i žrtve paljenice. Tada će metati na žrtvenik tvoj te oce.